Znaš šta? Odmori se večeras i idi sutra pravac u Niš. Ja ću sama sve da rešim kao i do sada. Ne dolazi u obzir sada da te ostavim sam, ni u ludilu. U tvojim godinama ovakva situacija, to je jako teško, vidjet ćeš. U mojim godinama dobijam majku koja neće da me ostavi na cedilu. Evo, suze mi idu, molim te, maramicu ako može.